Burno navijanje publike obeležilo je prvo polufinale, a takmičari su odmerili snagu u brzom pletenju, krunjenju kukuruza, pikadu, slagalici, igri u baci čep u čašu i kvizu znanja. Ovaj program je odličan. Mislim da je to nešto što je jako dobro za sela Šumadije. Lepo je da se u selima vrate i omladina, i osmeh, i zabava prvenstveno. Kapiteni ekipa navode da su se tokom takmičenja sela lepo zabavili i ove zime, kada na selu nema značajnijih poljoprivrednih poslova. Toliko smo oduševljeni sa ovim igrama našim. Ne računamo ništa, samo da se družimo, da se igramo. Svakoga može da pobedi, niko nije za potcenjivanje. Nama su otvorena vrata za ulazak u velike finale. Ako budemo uspeli da osvojimo jedno od prva dva mesta na ovom takmičenju večeras, to će za nas da bude nešto više od igre. Za naše mesto ovo znači jednu vrstu druženja, upoznavanje sa finim, mladim, dragim ljudima iz svih okolnih sela Šumadije. Ja lično imam neke ideje da se malo družimo sa okolnim selima i pored ovih zimskih igara, da bi se naša deca upoznavala i udavala i ženila. Tradicionalna manifestacija Susreću se sela Šumadije organizovana je deveti put, a pokrovitelj takmičenja sela je grad Kragujevac. Drago nam je što je tu jedan prošlogodišnji finalista, to je ekipa Kutlova, Gruža je sada tu da pojača. Sutra nastavljamo naše druženje u Donjoj Sabanti, nadamo se da će isto ovako biti kvalitetan program i da će najbolje ekipe naći svoje mesto u finalu. I opština Knić uključila se u ovu manifestaciju. Osim Gruže, u ovogodišnjem takmičenju sa područja ove opštine učestvovala su još dva sela, Bare i Toponica. Prepuna sala Doma kulture, odlična organizacija, takmičenje znači zaista i prijateljsko i u takmičarskom duhu i zaista čestitam pre svega finalistima i želim uspeha u finalu, a naravno i našim učesnicima koji su nas večeras ovde, da kažem, i obradovali sa svojim nastupom, a naravno i verna publika koja se to propratila. Drugo polufinale na manifestaciji Susreću se sela Šumadije biće održano u Donjoj Sabanti, gde će osim ekipe iz tog sela na takmičenju učestvovati i žitelji Županjevca, Grošnice i Dobrače.